Šta je novo u Beoknjizi? Vi ste nam doneli neke informacije i neke vesti. Pa evo, ja se potrudio da to zapišem, da ne zaboravim. Jutro je rano, to svašta. Pa Beoknjiga u ovom mesecu, znači posljednjem mesecu ovoj godini, imamo čak 3 promocije. Ja sam donao ovde i 3 knjige koje bih želeo da pokažem gledalcima. Evo, mogu i ja to dok vi čitate, ja mogu da... To su ove 3 knjige. Znači, 6.12. u Ustanovi kulture Palula, to je bivši brat Stamenković, naše 2 autorke, Ranka Tanasić, koja ima knjigu Gde da odem da te ne volim, i Maja Stanković sa knjigom Posle svega, imaju književno veče. Njihov pratilac biće muzički pratilac, u stvari Zoran Jančevski Joza, bivši gitarista grupe Alisa, koji opet pratit će jednu drugu našu autorku iz Budve, Tamoru Kovačević. Čiju knjigu ja upravo držim u svojim rukama. Da, i opet smo na početku. Promociju te knjige imamo 14.12. To je petak. Da, petak, 14. u zadužbini Zdravka Gojkovića. To je jedno predivno mesto u Dubljanskoj ulici broj 10. Promocija počinje u 19 sati. I mislim da će biti ove 2 promocije, ovo književno veče promocije, biti jako zanimljivo. 13. u četvrtak naša autorka Dragana Nešić ima knjigu o vežbanju bez vežbe. Ima sa svojim ansamblom Vis Antika koncert rane muzike. Rane muzike. Šta to znači? Pa to je ona muzika na onim starim instrumentima, zaboravljena, stara naša muzika. To će se održati u galeriji Srpske akademije nauke i umetnosti, a tada ćemo već nekako naći načina da i pokažemo tu njenu knjigu Vežbanjem bez vežbe. Kako bi to moglo da se organizuje? Mi smo došli do isteka vremena koji je posvećen prelistavanjem, jer ostala još neka informacija, ono kratko, u 15 sekundi? Pa informacija da će ovi autori vjerojatno gostovati kod vas, a ja da vam poželim srećnu godinu, nadam se da više neće u ovoj godini. U ovoj godini ustajati ovako rano. Hvala vam najlepše što ste bili naš gost.